Dobro jutro. Pred vama je Šarenica Radio Televizije Srbije i uvek vam u uvodu govorimo šta ćete danas videti. Ovog puta menjam taktiku šta ćete danas slušati. Pevaće nam Jelena Gavrilović, pevaće nam Princ, pevaće nam Marina Radosavljević, bit će sa nama grupa Kal i oni će također pevati kao i na kraju Vokal Kids. E sad, ostatak. E sad, šta ćete slušati? Da, i gledati. Slušat ćete i gledati priče o jednom sidru na dnu noći i to u knjizi, pa ćemo onda o flašarošima na filmu, pa do tajanstvenog Deda Mraza. Tako je. Ali da zaigramo na početku i za dobro jutro, naši dragi prijatelji iz Užica kod Prvi Partizan i Igre iz Srbije. Tako krećemo. Za početak Užice napred, ostali stoj. Odličan pet. Uvek vam kažemo na početku emisije dobro jutro ili dobar dan. Zavisi ko se kad probudio, ustao. Mnogi od nas vole da popiju kafu ujutru. S njom se kreće. Uz ekipu Šarenice, na primjer, za vikend. Međutim, uvek sam razmišljao šta znači kad oni probaju rakiju ili vino, odnosno degustator i tako dalje. Šta rade ovi s kafom? Koliko li je ovaj kafe popio? U narednoj priči i ljubavi, i hobi, i posao, Milan Stokanović. Sad ću da vam pokažem kako se najbolje priprema domaća kafa i šta je sve neophodno da bi se napravila dobra kafa. Znači, najbolje je da imamo džezvu Emajl, jedna džezva, jedna šolja, nikako velika džezva. Treba nam tekuća, odnosno tvrda voda. Šećer stavljamo u vodu pre nego što voda provri.
Zatim stavimo količinu kafe koja nam odgovara. Dobro promešamo. I vratimo na plotnu. Čim krene sa dizanjem, to je gotovo. Kafu serviramo. Serviramo je na mjestu gdje ćemo da pijemo. Ilija Đurić na početku karijere nosio je džakove sa kafom. Jednom prilikom primetio je da džakovi čudno mirišu, pa obavestio šefa. Ipak, on mu nije poverovao. Sutradan su svi džakovi vraćeni, a Ilija je počeo da školuje čulo mirisa i ukusa. Svi koji vole kafu, oni su svakako i ocjenjivači kvaliteta. Dakle, nema tu neke razlike između mene i vas. Znači, svi imamo ista čula, s tim što ja svoja čula vežbam svaki dan, pa imam nešto izoštrenija i bolja u odnosu na vas. Većina ljudi uživa u kafi, i ja isto uživam u kafi, ali ovo je moj posao. Imamo ovdje tri procedure. Jedna je miris sa mlevene kafe, to bez dolivanja vode, tad se to miriše i eventualne observacije se zapišu. Ovo se zove aroma. Dakle, kad sipamo vodu, onda, sad najslanžniji izliv arome jeste sad, u trenutku kad probijamo. I sad tražimo eventualne mane. Ako je zrno fermentisano ili oštećeno vlagom ili bilo čim, ono će pokazati na ovome. I kako one vama mirišu? Recimo, neka od tih. Evo, sad ću da vidim. Znači, ovdje nema mana, dakle, miris je svojstven onakav kakav treba da bude. Svakako da ima tu jedna fina kiselost i neka aromatičnost koja može da se detektuje i osjeti. Ali moj fokus je da ja eventualno neke primese drugačije u odnosu na kafu, ako i nađem, onda to nije dobro. Degustacija je onako bučna, zato što kafa ne smije ovako da se proba, zato što mi na vrhu jezika imamo samo dva ta ukusa, slano i slatko, a sa strane imamo kiselo i gorko. Kao somelijer kada proba. Tako je, i važno je da se usrkne jako da bi mi te svoje receptore iritirali i onda da dobiju tako i prime informaciju i da bi mi to registrovali. I izgleda malo bučno. Soft Rio. To je Brazil. Soft Rio. Znači mekani Rio. Ilija se školovao širom sveta, od Brazila do Vijetnama. Sada je međunarodni sudija za kvalitet kafe i degustator omiljenog pića za razbuđivanje. Znači, ide samo jedan ključ. Po ovome što ja osetim, gorka, jaka, dobra. Jesam u pravu? U pravu, apsolutno. Ovo je moj mali lični užitak, tako da i da grešim u mojoj proceni, u mojoj degustaciji, mislim da sam ipak ja u stvari u pravu. Jeste, miris je dobar, sad ćemo probati ukus. Dobar. Dobar. Odmah posle priloga, draga moja, pitanje, jesi fan kafe ili čaja? Apsolutni fan kafe. Koju obožavaš? Pije mi se sad bilo koja. Bilo koju. Ja volim kafu sa sve. A ne, to je komplet lepinja. Pardon, kafa kakva god. Nego šta smo se pitali, zašto skida soc ovaj gospodin degustator, ali izgleda mora tako. To je način da proveri kakva je. Ja sam već naše goste pitao da li oni piju kafu. To sam radio tokom priloga, to moram reći. Dvoje sam najavio, naravno da će pevati. Jelena Gavrilović i princ sa moje strane. Ogromna pauza. Princa i princezu i kraljicu i vojvotkinju. Milan Vidović, predsjednik Srpskog centra Beč. Stići ćemo i do bala, ali hajmo od kafe. Od kafe? Ako smo tako počeli. Pijete li kafu, deco? Da. Da, prinče. Prinče pio kao porasli brkovi. Tako je, i brada. Od malih nogu u mačin keksu. Stvarno piješ kafu? Obožavam da pijem kafu. Relativno skoro sam obezbedio sebi jedan aparat, tako da sam napravio čak i jednu jutarnju rutinu sa čitavim timom. Bravo.
Djeca, obožavaš kafu? Ja obožavam kafu. Kafa za dobro jutro, kafa za laku noć. Baš preterujem sa kafom, ali smanjit ću. Prelazim i na čaj. Molim, stvarno, mi Srbi smo kafo... Kako se to kaže? Kafeđije. Kafeđije, ali nije kaf... volimo da pijemo. Kafopije. Iznosimo novu reč. Ali vidite, u Brazilu, za vreme olimpijskih igara, istraživo sam da vidim koliko to ljudi tamo kod njih pije kafu. Zaista, da. Manje, predrasuda. Manje nego bilo gde sam video, u Italiji i bilo drugoj zemlji. Manje? Da. Piju kafu, ali ne toliko koliko se kod nas, na primjer, prije. A Brazil znamo svi kao sjajan po kafi, kao najbolja kafa na svetu, vole da piju. Ne, nije to tačno, nije pravilo. Pa ja mislim da šišljivovica više pije na drugim mestima nego kod nas, eto mi zemlja. Osmanlijama je tako. Brazil bio dalek. Dalek, da. I kad kažu tursku kafu, ne, domaću. Ali bečka, ali bečka kafa kakva je? Ja rekao bečka šnicla. Kafa, bečka šnicla. Milane, je lepa bečka kafa. Jeste, jeste. Beč ima tradiciju kafe isto, tako da tamo ćete naći odlično. Jel se gleda Šarenica uz kafu ujutru iz Beča vikendom? Naravno. Ovaj... Da pozdrimo našu dijasporu u Austriji. Naravno. Gde zovemo evo, i gledalce Šarenice i zapravo jedna najdivnija prilika, odnosno povod koji nas je ovde ovako u ovom lepom društvu okupio danas? Tako je, zovemo na 25. jubilarni Svetosavski bal u Beču. Jedna divna tradicija koja je nastala već u 19. vijeku. Beč je inače grad balova, imate preko 450 balova u Beču, najpoznatiji bal u Bečkoj operi. A i naš Svetosavski bal nastao je u 1846. godine već. Organizovao ga Miloš Obrenović tada. Ugledni Srbi su bili gosti, Vuk Stefanović Karadžić, Branko Radičević, Petar Petrović Njegoš. To je tada bilo. Mi smo obnovili tu tradiciju 1998. godine i ovaj put, eto, 25. put organizujemo taj bal. Sada u Palati Hofburg, to je bivša carska rezidencija porodice Habsburg. Tu vam je smješteni predsjednik Republike Austrije. Jedna divna palata gdje se organizuje 15 balova ukupno od 450. Najprestižniji balovi poslije tog bala u operi. I Svetosavski bal je od ove godine jedan od njih. Divno. Ko ti ide kao titula uz palatu? Pa princeza i princ, ali ona nije samo princeza. Nije kako samo princeza? Ja pokušavam malo pre sam, ja se izvinjam sada što prekidam priču, kraljica od Arendela i stalno i princ kraljica od Vranja. Znači, ne, on je samo princ. On je samo princ. Da. Onaj princ tamo što je peva nekada, on ne postoji, sad samo postoji. Dobro. Čekaj, imaš titulu kraljice, dalje? Da, ja sam i princeza od Rudnika, pošto Gavrilovići su iz tih krajeva. I vojvotkinja od Semberije, moj budući suprug je iz tih krajeva. Pa sam sebi dodelila tri titule. Molim te. Ako se slažete, ja bih koristila sve tri. Što se mene tiče, da, ali skromno je danas nije donela tri krune. Djeco, bit će i kruna. U Beču se raduješ, verujem, na časti i na ponos. Ja se jako radujem. Zaista sam počastvovana što smo dobili ovaj poziv. Toliko sam bila uzbuđena. Ja moram da kažem da taj bal koji će se održati 18. januara na Krstovdan na moj rođendan. Bravo, je meni najbolji poklon koji je mogao da se desi. Ovo mi je samo najavila da je rođendan i da je sačeka neki poklon tamo. Spremite poklone. Nije tačno. Ne postoji... Bez pritiska beča. Ne postoji bolji osjećaj nego kada odeš na mesto koje ispisuje neka istorija gde su pre tebe pevali sjajni umetnici, dolazili veliki državnici, umetnici, naučnici, svi ljudi koji su ostavili neki trag u našoj srpskoj kulturi su zapravo bili tamo, složit ćete se. Tako da smo počastvovani, Prinče. Ostalo ti je kao u svakoj vezi između muškarca i žene, kada god je poslano da kažeš da. Viš kako znam? Da, onda završava veći deo posla na meni samo da pevam. Možeš i da klimneš glavom. Slušaj, bit će tamo dobra publika, da znaš. Zato što kad su računali u nekoj zemlji koliko ima Srba, računali su par hiljada, onda kažu, pa šta, to su dve ulice naših u Beču. Pa da. Između ostalog. Ja se slažem sa Jelenom, velika je privilegija deliti binu sa tako velikim umetnicima i ove godine će zaista biti fenomenalan program. Biće i više stage-ova, tako da preko 2000 ljudi će imati priliku da uživa u koncertima i Željka Joksimovića i Jelene Gavrilović. Također će postojati i DJ, biće MKDSL, to je zaista fenomenalan DJ koji nije imao priliku da ga sluša, biće ovaj oduševljen, tako da i za mlađu publiku ima prostora. I to sam i pomenuo, meni je jako zanimljiva stvar kod Svetosavskog bala što spaja i modernu i neku tradicionalnu priču, tako da za svakog ima po nešto. I ko nije nabavio karte, trk na saobal.at. Kupite i vidimo se 18. januara.
Ljudi misle, ne znaju, često nas zovu kao karte. Ne, mi ne prodajemo karte, mi nastupamo, tako da dosta je, taj prostor može da se zaista ispuni. Ja mislim da je ostalo još karata, ali imamo informaciju. Jeste, ima još ulaznica. Ima ulaznica i kao što je rekao princ, tu ima za svakoga po nešto. Imamo 12 sala, 4 bine. Tu je program od klasične muzike do elektronske muzike. Naravno, čini ga garderoba, smoking, frak, leptir mašna, večerne haljine. To je u stvari festival u fraku i večernoj haljini. Tako možete da zamislite Svetosavski bal i jedna divna priča koju jednostavno svako treba da doživi. Ima ulaznica, tako da može da bude jedan poklon za vašeg partnera, božićni poklon. Tako da iskoristite tu priliku i dođete i da vidite jednostavno Svetosavski bal. Divno, čuvamo i svetosavlje i pravoslavlje i mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Svaki dan je zlatan, naročito vikend kada si gost Šarenice, to znaš. Jel možemo da čuvamo nešto od tebe ovako kao najlepšu pozivnicu za Svetosavski bal? Pa ne znam, sad ćemo da vidimo. Četvrta titula, zlatna si kao zlatni dan. Zlatna. Izvoli. Hvala Jelena, hvala Prinče. Milane, pozdrav za Beč iz Šarenice, naravno. Dotaknem samo u misli.
Predivno. Ali mali savjet, nikako ne slušajte ovakvu vrstu muzike i da čitate o čemu govori knjiga Sidro na dnu noći, zato što je izuzetno emotivno i staće vam knedlo u grlu ili će krenuti neka suza, garantovano. Biće neka suzica, sigurno. Sad smo pomješali dan i noć. Tačno. I Zlatni dan i Sidro na dnu noći, Milane Daboviću, pa nije loša najava. Najbolje kad se slučajno ovako sklopi. Dobar dan i dobrodošli u Šarenicu. Na kakvo nas vi putovanje vodite? Zašto ovaj kaže Slobodan da će biti po koja suza? Svakako slušali Zlatni dan ili ne? Pretpostavljam da hoće. Nadam se da će biti i osmeha, ali definitivno će biti i nekih suza, budući da priča prati devojčicu koja prolazi kroz težak period u svom detinjstvu i razvod svojih roditelja. Usamljena je i sve to prolazi sa svojim dekom umjesto sa svojim roditeljima. Tako da... Pa to sam i pomislio na takve slučaje koje postoje vjerojatno i u Srbiji i u cijelom svetu i zaboravljena roditeljski, ona donese knjižicu i koja je pogleda. Jebe, mila vreća. I detinstvo i odrastanje i nekako, kako je rekla Jasminka Petrović, svet savremene dece. Da, svet savremene dece, to je moderna porodica koja je već dosta razorena i deca su tu ostavljena sama sa sobom. Tako da proživljavaju mnoge teške trenutke, nemajući kome da se obrate. Ali kad su tu baka i deka, sve bude lakše. Malo da promenimo tog priče, rasplakat ćemo se zajedno s vama, Milane. Dobiju sidro, da. Tako je. Pa dobro, porodica je uvek sidro i naći će se bar neko ko će biti to sidro. Ovde je to devojčicin deda, je li tako? Naravno, pa i porodica je to sidro, samo što je Pauna ta koja više ne može prepoznati to sidro u svojoj porodici. Nije da ga nema, prosto ona ga više ne nalazi. Naravno da nju roditelji vole, samo što ona to prestaje da osjeća i počinje da sumnja. Budući da je prirodno za decu razvedenih roditelja da sumnjaju u ljubav svojih roditelja i da sumnjaju u sebe. Tako da to je razlog zašto ona ne vidi ljubav svoje porodice i ne nalazi sidro ni u kom drugom nego u svom dedi. Izvinjam se, ovo tvoja prva knjiga ili? Prvi roman, da. Prvi roman. Da sam izdao tri izbirke pesama, ovo je prvi roman. Kako je to sad izbirke pesama u roman? Velika promjena? Pa promjena, uspio sam da napravim manju promjenu budući da je lirskog tipa roman, ali definitivno postoji promjena i verujem da je pozitivna. Šta ti se više dopada, priznaj? Proza, da. Proza je bila moja ljubav u kojoj sam maštao dok sam pisao poeziju. Tako da, eto, sada sam napravio taj iskorak i nadam se da je dovoljno dobro. Nije loše da po neko sidro na dnu noći imamo i mi odrasli. Također, je li tako? U vremenu možda neosetljivosti, manjka nežnosti, tolerancije. Pa to znači da nije samo za decu, Milane, je li tako? Nego da možda i da pročitamo našoj deci. Upravo tako. Mislim da treba pročitati i roditelji i odrasle osobe kojima je potreban podsjetnik da pažnja koju pružuje svoje deci je dragocena, da nije sve u onom materijalnom i da prosto moramo pružiti tu i emocionalnu osnovu i prosto podršku detetu koje se razvije. U ovom vremenu kad kažemo nemamo vremena. Da, da. Upravo u tom vremenu tada je najvažnije. Tako je. Pa da idemo ka nekom srećnom kraju. Naravno, da. Ka susretu. Dobro, je li ima novih ideja koje će biti u novoj godini i novih knjiga, romana, poezije? Naravno, piše se već nešto. Ne bih sada otkrivao budući da je roman negde u začetku, ali drugačije od svega što sam do sada pisao. Otišao sam u neki žanr koji volim da čitam i u kome sam proveo dosta godina čitajući ga, tako da se nadam da ću napraviti nešto što je vredno čitanje. Da li moderni pisci prave neku vrstu interakcije sa publikom? Odnosno, da li postoje neki sajtovi, neke društvene mreže da oni mogu vam dostaviti komentare? Baš me interesuje da li ste imali takvu reakciju do sada neku? Ili je ipak od nekih prijatelja i kolega? Do sada su uglavnom bile reakcije ljudi koji me poznaju ili ljudi koji poznaju ljude koji me poznaju. Ali reakcije su bile zaista lepe i nadam se da će biti onih koji me ne poznaju, a da će pročitati i zaista bih volio da čuje mišljenje ljudi koji su potpuno objektivni. Da, to bi bilo dobro da sa pisce možeš da, na primjer, komentariš na nekoj društvenoj mreži o njegovom romanu. Mnogo se više sazna ako nisi gledao Šarenicu, a pročitaš Sidro na dnu noći. Pa pitaš sve što ti je ostalo nejasno. Ma normalno. Hvala, Milane, za Paunu i za sve Paune ovog sveta, da imaju što više nežnosti i empatije. Hvala vam.
Najavio sam na početku da ćete čuti Jelenu Gavrilović. Čuli ste, sada ćemo čuti Marinu Dadosavljević. Tako je i Narodni orkestar RTS-a. Osjećam da sam kao boginja, samo kad sam voljena, kad mi ljubav osvaja. I opija. Marina, divno. Draga moja, kako se zovu one što izazivaju halucinacije? Ovo je čas poznavanja sveta pečuraka. Halu? Halucinogene. Dobro, a one što kažu da si lud od njih? Ludare, jel? Ludare, a jel su gljive ili su pečurke? Pa valjda gljiva ludara. A pečurka? A ovo su pečurke. A ono kad odemo negde u neki restoran ili kad smo u svetu gde je Japan, Kina, pa ti kaže ovo je sa šitake pečurka. Tako je, žifra šitake. E, to je to. Dođite, molim vas, Dragane, da nam pomognete. Dragane, ovo nisu ni jedne ni druge, nego su šitake, jel tako? E, pogodio sam. Jel dobra najava, Dragane? Jeste, odlično. Nek do Japana odzvanja. Dobrodošli. Da, pozdrav za celo gazdinstvo, Nikolo. Hvala.
Nažalost, nisu mogli da dođe drugi. Nisu. Mora neko i da radi, jel? Pa ne, radim uglavnom ja. Šalimo se, naravno. Ali ostali trenutno su sprečeni, pa sam ja trenutno lice. A ko je degustator najveći, priznajte? Najveći degustator? Da. U porodici starija ćerka. Starija ćerka, bravo. E sad, ovo što vidimo mi ovde da nam objasnite, molim vas, šta je ovo tačno? Ovo je lična plastika, da? Liči, da. Da. Ovo je supstrat od hrastove piljevine, koja je pasterizovana i zasejana micelijumom i posle nekih 3 meseca je ovakva. Da, ovaj, jel znate da je svako ko ušao u studiju pitao, je li moguće da je to živo? Jeste, to je živo i baš je živo. Jeste. To je... interesantno je da mi smo ih nosili po bazarima i... Ne veruju ljudi. Ne, je li ovo od plastike? Kako je napravila majka od priroda? Jeste, ja sam da pitan gde ste saznali za to? U principu saznali smo na TV-u 2006. godine. I tako krenuli. I bila neka reklama na lokalnoj televiziji iz Pirota i mi smo hteli da uđemo u taj posao, ali bolje što nismo tad, nego malo kasnije. Jer to bila prevara neka, neka firma. Nešto što nije valjalo. Da, nije valjalo, da. Ne, kasnije. Neki, mi smo malo kasnije krenuli. Odveo nas je čovjek koji je, nažalost, ušao malo ranije. Odveo nas je kod čovjeka koji proizvodi micelijum u Pirotu godinama pre toga. I to uveli su nas u ceo taj svet pečuraka. I onda je iz jednog podruma u stvari sve počelo. Tako, iz jednog malog podruma sa 10 kvadrata, jedna prostorica. Sljedeća vila, već sljedeće godine već 25. Sad smo na nekih trenutno 150. U planu je povećanje na 400 kvadrata uz pomoć lokalne samouprave, pa ćemo... Šta su supstrati? To mi piše, a to sam htio da vas pitam. Supstrat je u stvari ta hrastova piljevina koja je izmešana sa vodom, sa gipsom zbog kiseline, hrast i kiseo. I to se sve izmeša, lepo se spakuje u najlon vreće. Male, ne velike. I onda to ide na pasterizaciju. Znate šta, Dragane, kad vi to ovako pričate, nama to zvuči lako i nekako jednostavno, ali verujem da nije baš tako i da je bilo mnogo grešaka i u stvari učenja dok niste i vi došli do ovdje. I učimo i dan danas. Tako je, nema kraja učenja. I šta se može da se pravi od pečuraka ovdje? Šta se može da se pravi? Šta vi pravite, da? Mi pravimo, prvo sušimo to što nećemo da prodamo, znači i neki deo malo i ostavimo da bi osušili. Znači, od sušenih imamo mlevene. Imamo sušene režnjeve, mlevene. Zašto se oni koriste kad su mlevene kao začin? Može začin, može jogurt ujutru, jedna kašičica u jogurt. Da se malo za imunitet prosto, da. Da, tako je. U smutije ide. U smutije, da. Fantastično se slaže. Može za soseve, za špagete, za... Ma da se igramo. Da, tako je, možemo da se igramo. To je znači neutralna varijanta, može i sa slatskim, može u medu. Himalajska so i mlevene šitake, gotov začin. Samo se posoli. Marinirana je fantastična, koja je probao... Ovo ajvar ovdje ili šta je? Nije ajvar, to je namaz. Namaz od pečušća. U principu osnova jeste ajvar. Osnova jeste ajvar. Sa šitake. Paprika, ne, ne, neko osnovi... Šta se doda da bude boja ovakva, da? Pa to je već gotovo. Napravili smo ajvar pa smo dodali... E, to je to, da objasnimo. Kad je bio gotov ajvar, dodali smo mlevene šitake, još malo ga umešali, propržili i to je to. Je li ukusniji? Nego običan. Kako da ne. Dobra ideja. Jer mogu da se prže, kuvaju? Mogu. Znači, trpe svakakav oblik prerade, obrade. Ne moraju da se obrađuju, mogu i sveže da se jedu. Tako ja kažem, mogu samo da prelete preko tiganja, gotove su. Ali moraju i da pomažu ovi pored vas, jel' tako? Pa... Ne možete sve baš sami. Tako. Tako. Oni najviše slikaju i stavljaju slike na društvene mreže. Oni su za marketing zaduženi. Lepo da pozdravimo celo domaćinstvo, sve koji vam pomažu, nek pomažu još malo više, pa dogodine da se ponovo družimo u Šarenici. Sa novim supstratima može. Sa novim supstratima i sa većim kapacitetom nego sad. Tako je. I pravo je i živo je, verujte. Jeste. Dobro. Hvala, Dragane. Hvala na pozivu. Gde su pečurke, tu možda bude još nešto. Po neki princ. Ne, Kopriva. Mislim sam Kopriva. Princ i Kopriva u pesmi.
zaraste kopriva koja te je davno opekla kad si moju ljubav brala ti si meni vjerovala da ja nisam tugom otrova kad si moju ljubav brala ti si meni da to sam ja, prazna postelja u kojoj niko ne sanja. Meni je mrak i kada je dan, ja sam ti. Za par minuta u nastavku Šaljenice grupa Kal sa nama. Pre toga da najavimo da ćemo pričati i o Art Battle. Daniel vredno radi, brzo slikanje u pitanju. Biće toga još u našoj misiji. Bitka za umetnost traje u Šaljenici ove nedelje. A u narednoj priči vraćamo se vekovima unazad. Zavrtećemo točak istorije. Nek stane u Zemunu. Kontumac, Zemunski park i priča Zorana Nikolića. Zemunski park je živopisna zelena oaza čiji centralni deo je zakrinjen sa dve crkve. Pre par vekova tu je bio kontumac, karantin u kome su nedeljama morali da borave putnici iz Beograda za Zemun. Ovo područje ovde je vrlo značajno i retko u Austrijskoj carevini tog vremena, to jest nalazilo se na granici između Azije i Evrope i formirano je 1730. godine, znači 9 godina posle povlačenja Osmanske imperije sa ovih prostora i dolaska Austrijske. U to vreme su vladale česte epidemije kuge, kolere i uspostavljen je takozvani sanitarni kordon, karantin, kako bi se danas reklo, ali tada se zove kontumac. On je obuhvatao ceo prostor ovoga parka, u njemu su bile upravne zgrade, ljudi koji su obsluživali, kuhinje i tako dalje, a putnici iz Evrope u Aziju i obrnuto su morali ovde da provedu u početku najmanje 40 dana, kasnije to smanjeno na 3 nedelje. Za njihove potrebe napravljene su dve crkve, jedna katolička, druga pravoslavna, umeštene neobično blizu jedna drugoj. Osim njih, ostao je do danas deo zida koji je opasavao karantin. U tom kontumacu su bile robe, putnici, tu se spavalo, jelo i tu su boravili i mnogi značajni ljudi koji su putovali to vreme, putopisci, pisci i tako dalje. Sam Vuk Karadžić je preko 30 puta boravio u Zemunu na svojim putovanjima. Posle karantina koji bi izdržao je boravio u kućama porodica Vasilija Vasilijevića i porodice Karamata. Imućniji putnici mogli su da priušte bogat smeštaj, a na mestu Zemunske gimnazije bila je gostionica sa štalom. Duž cele aleje današnjeg parka bile su takozvane kolibe za ostale putnike. Tu su bili lekari, tu su bili zidovi, dakle onemogućen pristup i postojali su prostor, jedan šanac ovde iza ove osnovne škole na ovom terenu kod Pinkija, jedan šanac, jedan rov preko koga su oni mogli da komuniciraju sa svojim rođacima, prijateljima ili poslovnim saradnicima iz Beograda koji bi tu dolazili i razmenjivali informacije. Taj deo se zvao parlatorijum.
Tu su se odvijale prve burne polemike oko Vukove reforme jezika, a tu je i on napisao čuveno pismo u kome je kritikovao autokratsku vlast kneza Miloša. Tim povodom je Miloš poslao jednu delegaciju u parlatorijum gde su oni imali zadatak ne da ga ubeđuju, nego da ga što više izgrade i ispsuju, pošto nisu mogli da ga dohvate da ga tuku. Ovde su članovi društva Francusko-srpskog prijateljstva postavili spomenik Lamartine. Ostalo je zapisano, su tu boravili i drugi značajni ljudi, pomenimo samo Hansa Christiana Andersena, dakle, mnogi putopisci, da kažem, istraživači, trgovci, značajne ličnosti su ovde provodile svoje dane u izolaciji. Žamor gimnazijalaca iza mojih leđa podsjeća nas na naš osnovni zadatak, da narednu generaciju izvedemo na put. Koliko to dobro radimo ako ih ne podučimo kako je njihov grad i život naših predaka izgledao pre nas. Ovo je bilo jedno vrlo neobično mesto koje su mnogi naši preci zapamtili. Danas je živopisno i mirno, ali nije uvijek bilo tako. Garantujem jednu stvar da je sa njim u društvu uvek veselo, a kako je na koncertima, to ne znam, moramo da pitamo publiku ili da odemo sami. Brojali smo koliko je bilo ljudi na ovoj turneji. Mnogo. Grupa Kal, dajte jedan veliki aplauz za naše prijatelje. Hvala vam, hvala vam. Vidi, i orkestar tapše. Jest, hvala, hvala. Dobrodošli. Hvala, zbolje vas našli. Ovo ide priča gradom da je mnogo ljudi bilo na turneji. Jest. Gde ste bili sve? Pa evo ovako, svirali smo Šibenik, klub Azimut i svirali smo u Zagrebu, mesto se zove Močvara. Pre toga smo nešto malo bili u Bosni i čini mi se da smo otvorili jedan novi, što bi Kinezi rekli, stream. Pošto bi voleli tamo malo više sviramo. Mislim da je to nekako jedan kulturni prostor i mislim da je logično da razmenjujemo proizvodi iz oblasti industrije i kulture. Tako je. Što će reći, muzika govori sve jezike i nije bitno pa da se svetu sluša. Svuda se može slušati. Tako je. Neki novi je spot bio relativno skoro, koliko mjeseci? Jeste. Pre par mjeseci? Jeste. Vi to ne možete izgovoriti, ja ću reći sam. Kaži. Astar Androdrom. Ko ne? Astar Androdrom. Da. Astar Androdrom. Astar Androdrom. Astar Androdrom. Astar Androdrom. Mi vežbamo cijelo jutro. A i pišem. Svaka čast. Hajde na aplauz za gospodina Šarenca. Javno, bravo, bravo. Hvala ti. Jel možemo mi da nastupimo umjesto vas danas? Da, izvolite. Astar Androdrom. Astar Androdrom, to i slušamo. Momci, hvala. Lako je i lepo vama sa njim. Hvala, da. Grupa Kal za vas. Želo Andro po motori, aj li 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 li. In da pe se šukar bori, aj li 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 li. Aj li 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 li. Želo Andro po motori, aj li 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 li. Aj li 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 li. In da pe se šukar bori, aj li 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 li. Aj li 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 li. Mega kinasa teke razbija. Čiro dat kade, saso tu kame. Astar Androdro, tu sam baroro. Tu sam mangesa, čumi de loda. Da, mega kinasa,
razbija. Čiro, tatka te zaso tu kame. A star andro dro, tu sam baroro, tu sam mangesa. Bravo za naše drage drugare iz grupe KAL. E, uvek ti mene nešto pitaš. Dobro. Sad imam ja jedno pitanje za tebe. Možeš uvek, ti znam da ja nikad nemam odgovor, ali... Nismo vežbali. Ne, htjela sam da te pitam, kad kažemo Vinča, šta ti je prva asocijacija? Po onaj film koji smo pričali o Vinči... A, nije deponija. Vidiš, pogrešio sam. Uvijek ne bude deponija. Uvijek prva asocijacija na Vinču je deponija. Pa to više mi se uklapa ovaj, u znaju da kažeš deponija. Šta ću deponija. Pričali smo o ovom filmu pre dva, tri nedelje pa mi je ostalo u glavi. Jeste, pričali smo o flašarašima i priča se o njima ovih da, dana. Sad je ovo drugi film. Nemanja Vojnović sa nama, reditelj flašaroša. I Nemanja, složit ćeš se verovatno da je većini prva asocijacija na Vinču umjesto jel, civilizacija i drevna kultura deponija. Jeste, slažemo se. To je bio jedan od razloga i jedna od motivacije zašto sam ja i krenuo da radim film, jer prosto bilo mi nekako, mu kažem, žao i krivo da to bude prva asocijacija i da postoji ta neka malo nepoštovanje tog kulturno-istorijskog prostora koje je ipak toliko značajan. Dokumentarni film, o čemu se tačno radi? Dokumentarni film Flašaroši, ja volim da ga predstavljam kao dokumentarnu western dramu o posljednjim danima jedne fascinantne grupe sakupljača plastičnih flaša, flašaroša, na jednu od najvećih nesanitarnih deponija na svetu, a to je upravo naša deponija na Vinči. Sigurno. Evo, dok i naši gledalci gledaju neke kadrove, da se pohvalimo i mi ovaj, zajedno sa vama. Vratili ste se iz Sarajeva sa festivala Sa srcem Sarajeva, pa onda na Slobodnoj zoni smo također gledali flašaroše i tu ste dobili nagradu. Tako je. E, moći ćemo i večeras da vas gledamo, odnosno da gledamo film. Jeste, imali smo posle, nakon domaće premijere na festivalu Slobodna zona, imali smo stvarno veliku sreću da smo uspjeli da pustimo film u bioskope, da imamo tu domaću distribuciju po bioskopima u Beogradu. Organizujemo i odvojene posebne projekcije po gradovima širom Srbije. Biće do nove godine projekcije, ja mislim, u Subotici i Čačku. A što se tiče Beograda, moći će gledaoci večeras da pogledaju film u 8.30 u Art bioskopu Kolarac. Za ove koji ne stignu, ko su flašaroši? Flašaroši su stvarno jedna meni fascinantna zajednica. Evo, oni se sakupljaju, znači, plastične flaše i to je striktno taj plastični biznis koji je, iako je deponija, zapravo pripada gradu i pripada gradskoj čistoći. Ceo biznis kojim se flašaroši bave je privatni, tako da je to, da kažemo, jedna od motivacija zašto bi ljudi radili ovako. Jedan od najgorih i najpljavijih poslova na svetu je bilo to što su mogli da zarade 2 do 3 prosječne srpske plate sakupljajući plastiku. Tako da je to bila velika inicijativa zašto su ljudi ostali tu. Moj glavni junak filma, Jani Boc, je proveo skoro 10 godina na deponiji sakupljajući flaše. A kroz film vidimo, pratimo njega, gledalci mogu da vide Janija, koji je na početku filma vođa svoje grupe flašaroši, ima ispod sebe 10 do 15 ljudi, imaju svoj kombi, svoj plac gdje ostavljaju flaše i vodi grupu. Međutim, dešavaju se razne stvari, ne znam koliko treba da otkrivam, ali... Da ostavimo to najzanimljivije, da. Nemoj se neki ljudi pogledaju, ali je životna priča. Jedna onako, rekli bih, teška, ali iskrena. Pa, uvek je
da kažemo, problem kada vi kažete jao, film na deponiji bavi se sa kupljačima, uvek ostavlja to i neki opor, ukus i težinu koju da li biste gledali taj film, ali ja stvarno nisam želeo da se pravi tako da bude ta crna priča, eksploatacija nekog siromaštva. Ovde stvarno smo otišli u kontrasmeru da ima dosta humora, da je zabavan i da prosto ima neku empatiju. Western empatiju prema našim junacima. Ima i dobre muzike. Ima sjajne muzike, da, ja se nadam da će ljudi voleti soundtrack filmu. I da ne zbunimo ni gledaoce, rekao si na početku, poslednji radni dani Flašaroša, te deponije više nema. Tako je, sve što je u filmu i što se vidi u filmu više ne postoji. Film je sniman u periodu od 2016. do 2021. Tako da još posle toga je došlo do modernizacije, tako da je to sad jedan potpuno drugi prostor. Na što mi interesuje, kako je tebi i tvoj ekipi bilo na deponiji tih dana? Pa, bilo je, sad to me uvijek pitaju ljudi, jao, kakav je miris i to. Pa ja kažem, meni navikne se čovjek prosto jako brzo, nije to toliko strašno. Naravno, strašno je u tom epicentru, ali prosto, pošto je deponija zahvatala prostor od 70 hektara, to je stvarno veliki prostor, mi nismo stalno bili pored kamiona, ali da, postoji ta prosto opasnost jer je to sve, vi hodate po nečemu što je kompresovane slojevi, talog, đubreta od preko 50 godina, podzemne vatre koje konstantno tinjuju, koje mislim gore i dan danas, plus hiljade i hiljade galebova, te teške mašine koje idu tamo vamo, gde prosto ste u opasnosti, gde možete da idete i da se krećete. Jel si se peo? Da, ceo taj vrh brda zapravo, to je istovar na koji su kamioni iznosili. To je taj platforma od koje vi zapravo možete da vidite ovako dole Dunav, vidi se Pančevo i sve, tako da to je u stvari taj vrh brda gde je istovar. Ostaće ti taj pogled, sigurno, u sećanju. Ostaće još dugo, dugo. Sigurno. Hvala, Nemanja. Čekamo te sa nekom novom idejom, mada ne znam šta sad posle Flašaroša. Verovatno ima još. Ima razno raznih ideja, sad samo opet to je sve proces. Ovo je bio proces od 7 godina. Sada sam trenutno u fazi gde predstavljamo film. Film sad putuje i po festivalima i distribucija. Želimo ti neku nagradu novu. Tako je, još nagrada. Hvala, to bih volao, ali bit će i drugih projekata, naravno. Sa njima opet druženje u Šarenici. Hvala. Čestitke još jednom od svih nas. Početak i kraj, ti si tama i sjaj, sa
Svaku mi nadu deliš popola, daješ mi mrvice sa svoga stola i znam, bez tebe ostaću sam. Još uvijek sanjam da smo zajedno, ko nekad davno ti i ja, ali jutro svaki put mi pokvari tu slatku prevaru i sna. Još uvijek sanjam da smo zajedno i da je sve ko prvi put, ali jutro nosi golu istinu da sve je bilo uzalud, ali jutro nosi golu istinu da sve je bilo uzalud. Meni sad zaista žao što ću svojim glasom da remetim u atmosferu tokom moje pesme koju je izveo Princ, ali moramo dalje. Art Battle, kada čujete, pomislite možda da je to neka igrica za mobilne uređaje ili pomislite šta je to umetnost i bitka, ne znamo šta je, ali saznaćemo od Željke. Željka, dobrodošli. Hvala što ste dobili vreme, dođite do nas. Šta je Art Battle? Art Battle je takmičenje u slikanju uživo. I ono je predviđeno negde da afirmišemo mlade umetnike koji još uvek nisu imali prostora u medijima, ali i one koji su se već dokazali, pa da se pokažu pred publikom, što da ne probaju upravo takav vid slikanja. Slikanje uživo, što znači da pravljanje jedne slike ili slikanje jedne slike možda traje 5 dana, kako to onda? Tako je, a kod nas je specifično, je traje samo 20 minuta. 20 minuta znači takmičari, uslovno da ih nazovem, umetnici. Jesu, takmičari su, da. Umetnici imaju 20 minuta da naslikaju svoju sliku. I onda žiri ili ko odlučuje koja je najbolja? Ono što je najlepše kod Art Battle je to što ne postoji žiri, nego upravo publika koja je prisutna i publika koja prati live putem live streama može da glasa. Tako da upravo publika nađe svog favorita i njemu eto da priliku da se upozna sa svetom, sa umetnošću i da svet upozna nas. Posle koliko godina u svetu Art Battle stigao u Srbiju? Posle 15 godina, odakle je nastao u Kanadi, tamo je centrala, da tako kažem. I bio je u 50 gradova u svetu, međutim samo tokom ovog leta sa 50 je skočio na 80, tako da su umetnici očigledno prepoznali ovakav događaj. Koliko ste imali takmičara, da ih tako nazovemo? Da li znate koliko? Ugostili smo njih preko 80 za ovaj prvi Art Battle koji smo održali. Dobro. Tako da se nadamo da ćemo i u sljedećoj sezoni imati prilike da ih ugostimo i još više i da budu raznovrsniji umetnici i da se sa njima družimo. Kako je bilo? Je li to svih 80 ide u jednu kategoriju ili preko 80 koliko ih je bilo ili ima neko polufinale, finale? Tako je. Svaki Art Battle ima svoje malo finale, pa onda posle 12 malih finala mi napravimo jedno veliko i od 12 slikara tada dobijamo pobednika, što je evo ovom prilikom Daniel Peršić. Kome čestitamo još jednom, zašto da ne? Dobro, za 20 minuta znači on je naslikao sliku koju je pobedio. Za 20 minuta je naslikao, pa je prošao prvu rundu, pa je onda morao da naslika još jednu sliku za 20 minuta da bi prošao finale u kojem je to i pobedio, bio miljenik publiki. Hvala vam na razgovoru, meni se najviše dopada, priznajem ovo ovde što je između nas. Evo, baš moram da kažem da je ovu sliku smo morali da pozajmimo Danielovu iz muzeja iz Sombora, pošto nije imao dovoljno više svojih. Da. Tako da smo morali da ih pozajmimo i to je baš motiv Somborske crkve iz centra grada. Mislim da ovo nije crtao na brzinu. Ali saznaćemo što pitaće ga Ana u nastavku. Ja se nadam da ovo nije bila brza slika. Čuli smo pitanje. Ali video sam jednu pobedničku, izgleda fenomenalno kao da je slika na danima. Da li je sve stalo u onaj pogled? Da. Ali prvo, ovo prvo pitanje, Daniele, nije nastala na brzinu ova slika pored Šarenca? Tako je. Upravo to. Upravo si. Nije nastajala. Na brzinu ta slika je rađena par meseci. Par meseci je trebalo. Daniel Peršić, dajte jedan veliki aplauz za pobednika Art Battle-a, odnosno bitke za umetnost koja se ne završava, nego i traje danas u Šarenici. Daniele, Sombor da pozdravimo na početku. Da, pa pozdravio bih sve svoje sugrađane koji su također i meni dali veliku podršku, svoje udruženje, svoju
porodicu i najviše mlade i decu. Nego šta, kako ste rekli, njihove nagrade zapravo su vaše najvažnije nagrade i priznanja. Tačno to. To je uvek na čast i na ponos. Tačno to. Danas je ovaj divan konj nastao u Šarenici. Dobro, nije baš skroz bilo platno da ne lažemo gledaoce. Da. Koliko vremena otprilike treba? Nekih sat, sat i nešto? Pa meni treba podlogu da pripremim prvo, onako kako ja inače radim. To je najzahtevnije. Tako je. I moram da ostavim prostora barem jedno 24 sata da se ona dobro osuši. E onda mogu da radim već neke motive koji su mi u praksi. Pobedili ste na državnom prvenstvu, to smo čuli. Jeste li uživali? Pa jesam, zato što je novo. Novo je. Mislim, meni je to nešto novo što do sada još nisam probao, iskusio. Najveći mi je bio izazov 20 minuta koji smo dobili da uradimo sliku. Naravno, napravili smo mi neke testove, svi umetnici su probali. Iako nisam bio siguran da li ću to uspeti pred publikom, pred tom atmosferom, ali sam se... Ne radi se baš svaki dan u takvoj energiji, jel da? Tako je, tako je. Uvek po neko nešto dobaci sa strane. Jeste, pitaju, snimaju, ali je bilo interesantno. Sigurno. Vaše slike danas u našem studiju. Da. Ovo su slike sve koje su sad, da kažem, iz neke privatne kolekcije. Jedna je, čuli ste, iz muzeja pozemljena, pošto trenutno i nemam baš nešto puno slika koje bi pokazivao. Ove slike su sve uljena platnu koje su nastajale nekoliko meseci. Znači, od samog broda realizma, ruže, imamo tu modernističke slike, privlače me arhitektura, građevine, tako da pravoslavna crkva grada Sombora i crkva evangelistička na trgu Kosti Trivkovića su ovde trenutno. Divno. Ovo je puna paleta boja. To je ono što smo svi laički zaključili kad smo ušli u studio. Spremate se za nastavak bitke? Jeste. Moram da eksperimentišem sa dosta jer bih želeo da uradim nešto mnogo jače. Jel postoje već ideje? Postoje ideje. Dobro. Kad je takmičenje? Takmičenje je sledeće godine. Ne zna se još tačno datum. Nije još utvrđeno. Da, nije tačno utvrđeno, ali... sljedeće godine. Samo da imamo vremena da se pripremimo. Da se vi lepo spremite i da budu najbolje ideje. Tako je. Pozdrav za Sombor još jednom i sve čestitke u ime ekipe Šarenice. Hvala vam lepo. Hvala vama. Marina, Narodni orkestar spreman. Marina Radosavljević za vas. Otpoluje svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš, što na srcu nemam česme, da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana, usnama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Svaki dan naše ljubavi
Bravo, hvala Marina, hvala Narodnom orkestru i naravno našem Duletu Radojčiću za klavirom. Od zlata su svi. Da, ja sam kažem, da li neko ima kome deda nije rekao da je dedino zlato? Teško. Je li tako? Tako je. Verovatno da je uvijek nekom rekao deda, dedino zlato. I kaže ovaj Dule, gledaju deda i baba Šarenicu redovno. Gledaju. Dule, ko je dedino zlato? Pa, ima nas četvoro, tako da. Bravo. Više zlata. Ima. Pa, boga mi. Ali dedino zlato je med u ovoj našoj priči. I Dule, najlepše je kad se čuva zapravo sve ono što znaju da rade baba i deda, a pčelarstvo u tradiciji tvoje porodice. Tako je. Baba i deda već više od 40 godina se bave pčelarstvom. Tako da, eto, ja polako učim od njih, pomažem, pa nadamo se da će u budućnosti da se proširuje. Gde su pčelinjaci? Na Pčelinjak i u Banovcima. Tako da tamo je već... Na Dunavu? Na Dunavu, baš. Tako da više od 40 godina su oni tamo i selim. Možda se traži specijalno mesto zbog trave, zbog pašnjaka, zbog drveća ili šta? Pa svako mesto, pčela treba da se sele više puta godišnje. Znači svaka paša ima određeno, kako se zove, pčele selimo na određenu pašu. Za bagrem se seli na bagrem. Mi ovdje imamo livatski. A selimo još na Frušku goru za šumski med. Da. Bravo, od dede i babe se učilo, ali si se ti i doškolovao. Tako je, završio sam školu pčelarstva koje je naše društvo pčelara Beograd organizovalo. Tako da, eto, i dobio sam njihov sertifikat. Imaš potvrdu, što bi se rekao. Da. Kakav je med ove godine? Jeste zadovoljni kako je bilo godine? Pa, s obzirom da nije bilo toliko dobro vremenskih uslova, mi smo zadovoljni. Solidno? Solidno. Nije odlično, ali solidno. Dobro. Hoćemo po boji sad ovako ovaj da ga razvrstamo. Tako je. Znači, imamo tamni i svetli livatski med. U ponudi imamo imunomed, to je mešavina med, polen i propolis. Onako, za imunitet je baš dobro. I pravimo med sa koštunje i voćem. Znači, lešnik, badem, orah, malo brusnice, suvo grožđe. Evo, nudi ansamblu, nudi prvom partizanu. Gleda, već pitao je za to. Brka je pitao za to sa oracima. Imamo kupce, Dule. Ne, on je pitao sam, ne znam zašto, ali mlad dečko ne treba, možda nosi dedi. Je li ima neki koji je onako baš specijalitet u domaćinstvu? Da ste po njemu najpoznati. Najteže pitanje. Svaki med je dobar sad. Svako voli da drugačije. Sve je stvar ukusa. Ne smijem se tebi, izvini, kud je ovdje, vrlo nezgodan zbog Brke i zbog ovoga što želi da pokupi sve ovo. Dobro. Sertifikat, rekao si, završena škola, mlaci, planiraš da se baviš ovim i dalje? Da. Iz Beograda si ili? Ja sam iz Beograda, da, ali pčelinjak je u Banovcima, tako da nije daleko. Znači situacija da imamo nekog iz Beograda ko se odlučuje da ode i da se bavi na ovaj način? Hoće biti glavno zanimanje? Pa, vidjet ćemo. Moglo bi. Moglo bi, sad sve zavisi. Za sad je hobi još uvek. Dobro, neka bude u planu. Vidjet ćemo. Jel si se zasitio meda već ili nisi? Pa ja sam skoro tek počeo da jedem med. Dobro, znači nisi se još zasitio. Nisam se zasitio. Lepo, Dule. Dok par godina sam ga slabo jeo, već neko vreme svako jutro po kašiku i hvala Bogu, zdravlje na mjestu. Bravo. Pamet. Hvala, najveći pozdrav za dedu i babu ovog jutra iz Šarenice. Hvala. I pozdrav i sve njihovo zlato. Pozdrav za babu i dedu. Pozdrav za Banovce, naravno. I kada sam ja vidio kako se zove sljedeća pesma, ja sam insistirao da Jana najavi. Ne, molim te najavi ti. Pa ne, dajte slobodno. Nećeš. Kiss me, please. Grupa Kal još jednom za vas. Izvolite, momci.
Bravo za grupu Kal. U nastavku emisije pevaće nam ponovo Jelena Gavrilović i imao sam neku ideju da napravim brzalicu od njih dvojice, njihovih nadimaka, ali ne može. Ajde. Hoki, boki, hoki, boki, hoki, boki. Nenad Okanović i Boja Nikolić sa nama i vidjet ćemo ko je taj Ascendi Deda Mraz. Valjda će nam otkriti. Da, i vidjet ćemo jednog gospodina koji vozio 70 godina i kažu da nije imao incident. Vidjet ćemo. Tako je i hor Vokal Kid sa nama, ali pre svih njih. Hoki, boki, hoki. Reklama. Igrajmo najlepšu igru, nek radost mi ispuni grud. Strasno, nežno mi šapni, dal ne beše uzalud. Igrajmo posljednji tango, naše igre već gasne plan. Život se šali sa nama, bit ću sama i ti sam. Daleke jecaju zvezde, mio se gasi sjaj. Srce mi već dugo sluti, svemu će doći kraj. Najavih pre reklama da ćemo uvjeti priču o jednom starijem gospodinu koji vozi, pa ako je dobar podatak, 70 godina i da nije imao ni jedan incident u saobraćaju. Zavidne godine i još zavidnije vozačko iskustvo i priča našeg Peđe Stojkovića. Iako gazi 10. deceniju, Miloš Nikitović još uvek se provoza automobilom. Lekari su na pregledu mogli samo da konstatuju vitalnost i produže vozačku dozvolu još 2 godine. Ja sam 53. polagao vozački ispit. Ja tada više nikad nisam imao ni jednog minuta nije mi oduzeta vozačka dozvola. 35 godina sam vozio u firmi kola, pučka kola, direktora vozio. Ali nikada nisam imao nikakvih problema, ništa. Za dugovečnost smatra da je zaslužna genetika od majke koja je živela 97 godina. Miloš kaže da u 94. formu održava kretanjem na sopstveni pogon. U dobroj kondiciji je i njegov brat. On je stariji malo od mene. Nije malo, 2 godine. Ali isto još uvijek se kreće.
isto je sve. I tako samo on ne nosi štap. Joj, štap, ja sam to počeo da nosim. Skoro, nisam, nema još godina dana. Kad sam počeo da nosim ovaj štap. Evo, ja ga nosim. Onako radi. Tezdo, nija radi čovjek. Za dugovečnost smatra da je zaslužna genetika od majke koja je živjela 97 godina. Pa najbolje to ja svako jutro odlazim dolje do mosta. Svako jutro, bez obzira da li je, šta je, da li je kiša, sneg, šta je, ima dve godine, idem dole, svako jutro. I svakog dana se posle vratim ovde, idem tu u kafanu, popijem kafu i vratim se kući. Bezbrižnost u penzionerskim danima uživa i zahvaljujući brizi sinova, na koje je ponosan. Danas on sluša mlađe, a kako mu život nije bio lak, potomstvu je preneo najvažniju lekciju. Ja sam uvijek rešavao te probleme, ako sam nekad imao tih problema, usput to rešavam, sve iziđe kako valja na kraju. Nemoj čovjek, ne treba nikad da se, i ne treba nikad da se zapušti, uvijek nek razmišlja da uvijek postoji sutra. Tako je kao vozač obišao i Evropu, svuda se snalazio samo sa maternim jezikom. Zato treba čuvati korene i tradiciju, tvrdi Miloš, koji vedrinom i humorom često sokoli mlađe od sebe. E, malo čas smo vežbali, kako si rekao, brzalicu. Da, oki boki. To su im nadimci. Aj sad vi. Oki boki. Nismo oki boki. Niste oki boki, nego ste boki oki. Ali uvek ste nam dragi. Zato što boki stari. To je stvar poštovanja. Ja imam vodičku dozvolu od prilike 30 godina. Kad smo kod vožnje. I nisi napravio incident do juče. I oženjen sam srećno. Znači, za razliku od ovog gospodina kog se vidio. Ko ne znamo to, nije još utvrđeno. Ne, mislio sam vožen. Ne, razumeo sam. A zašto niste oki boki? Pa zato, sad sam rekao, zato što je boki stariji i to u našem selu se zna ko je stariji i poštuje se. Dobro, možda je trenutak i da kažemo stvarno, dugo mi je vremena i persirao, to smo zadnjih 6 mjeseci nekako... Tako je vas pitan. Boki, vi... Boki, a zašto ste boki oki? Neki smo zbog televizije. Pa boki je viši. A ko je bolji vozač? Tu je oki. Tu oki je, ne. Ima, pošto Boki i ja sad stalno putujemo zajedno, dosta putujemo, vozi i on i ja. Imamo jedan termin koji je potpuno nekako izašao iz vožnje. Boki nekako vozi, a oki bolje leži. Bolje leži. Ali fora, da kad Boki vozi, ja sam idealan tu da mu ja govorim kako treba da sam. Ti čitaš krivine, znači. Da. On na reliju. Idi levo, gdje levo auto put je pravo. Ulazi, Boki uleti. A Boki kaže, pa ne, tu Šinsko vozi. Pa dobro, u našem narodu poznat je taj balansero. Sad nama je akcenat na drugom delu reči. Dobro, balans. Dobro, Boki, oki. Samo hoću nešto te zamolim. Da pustiš Neleta da pobedi u Javor Srbiju. Bar nek. Pa pazite, evo je, nedelju se ne laže, je li tako? Tako je, zvali smo to ovdje. Nedelja je blag dan, a evo, obećavam... Jednom ga pusti makar. ...se potruditi. Ne mogu da obećam da ću uraditi, ali da ću se potruditi. Ali daću sve od sebe, da. Bacit ćemo srce na teren, da. Evo, večeras. Vidjet ćemo što će. Dobro, borba. Ljudi, nismo se dugo družili. Ako se ne varam od one ljubovije, to je bilo prošlo leto, karavan Šarenice. Mi imamo vozača, mi odmah priznajemo. Ne vozi ni Slobodan, ne vozim ni ja. Mi imamo vozača i kombijem lepo. Jezdimo po Srbiji uzduž i popreko, ali... Mi smo vas zvali u stvari da pozovemo i gledalce Šarenice sve zajedno. Pa ne jednu čaroliju ovako u ovim... danima praznika. Boki, pa hajmo da ih pozovem. Pa, mi spremamo jedan veliki spektakl. 30.12. u Hali sportova odlučili smo zaista da napravimo jedan nesvakidašnji događaj. Ekskluzivno zaista već pričamo nekoliko dana, ali evo i kod vas prvi put i premijerno u Šarenici da izgovorimo jednu rečenicu. Mi smo dobili to pravo i zadovoljstvo da direktnim kontaktom sa Deda Mrazom dobijemo sa Severnog pola, zaista sa pravim akcentom na pravog Deda Mraza. Imamo priliku da ugostimo tog pravog Deda Mraza kod nas u emisiji.
emisiji. Čekaj, nedelja je, molim te da ovim pravilom se vodimo, ne lažemo. Ne. Da. Znači, laponski pričamo, ja možemo sad recimo da je... Fluni Horic, Fluni. On je meni rekao, ja sam rekao, ti dođe kao Fluni Horic, Antuk Fluni Horic. I onda je on rekao, nema problema, kao ja mu prevodim sve okej, jer tad nije nešto bio. Fluni Horic, Horic. Ali. To je znači dolazim sigurno. I tako je nama Deda Mraz rekao, 30.12. u hali sportova Ranko Žeravica. 30.12. Tako je. Od koliko sati? 19 časova. On će doći nešto malo ranije. Tako je. Da. I rekao nam to je funny, honey, sunin. Potrudit će se. Kako on priča s Irvasima, to mi interesuje. Kako Rubiku daje komande. Oki je zadužen za Irvasima. On za Irvasima ipak priča telepatski. Je li imaju Irvasi vozačku dozvolu? Tako je. E, Irvasi, oni, ja koliko znam, da Deda Mraz vozi bar pa nekih 80 godina. Tako je. Minimum. Znači skoro kao ovaj gospodin Sprit. I nije imao ni jedan incident. I ima to, da. On je mudar. Nije, ali nije oženjen. Vozi. Tako treba. Gore nije gužva, znaš, to sam čuo isto. Da ima, nema šinskih vozila. Nema šinskih vozila gore, znaš. Šalu malo na stranu. Ako imate vezu sa njim, jel može malo neka siva ćelija da mi dobaci? Mislim, izlizala se ova 55 godina jedna. To moraćeš ako si bio dobar prošle godine. Jeste, onda služuje bar još jednu ćeliju. Radio emisije i košarku i sve. Bija si u ljubovi i to je sve u redu. Ljubovi, da. Završit ćemo nešto. Da li vide, čaci, se slažete da mi najavimo ove devojke koje su na centru, a da mi nešto kažete da su bile i na egzitu, je li tako? Bile su sjajne iznenađenje. Da, tako je. Mi smo pozvani kao da radimo neku organizaciju otvaranja festivala i ideja je bila da Deči hor otpeva pesmu Ovo je zemlja za nas, EKV-a. I tako smo ju radili. Napravili smo to i one su nastupale pred Prodigy, bukvalno one su bile predgrupa Prodigy-u. Tako da, ja kažem, neko svira ceo život i radi ceo život, ne doživi tako nešto. Na main stage-u da nastupa u prime time-u, one su to odradile fantastično. To su bili uz Prodigy-a, sad ću upoznati Deda Mraza. Sad će Deda Mraza. I bit će sa vama 30. ali prvo u Šarenici, tako može. Idemo, devojke. Izvolite.
čarolija u Šarenici. Devojke, mogu da vas pozovem da budete naše gošće ovde, molim vas. Izvolite, dođite, sedite, popunite ove red odavde, pa tamo ka slikama i okolo. Bravo, devojke! Bile ste divne. Drago mi je što smo se opet videli. Ja mogu da pogađam da one imaju između 24 i 38 godina. Tako je, tako. Ne, nego koliko? Sedam, oko sedam, tako? Šest. Koliko vi imate ove visoke devojke? Pazi, Stefanik. 10, ona ni ne zna koliko. 11, dobro. 11. Profesorka 11 ima 9, 11. 10, profesorka ima 10, dobro. Sedite slobodno, evo možete i ovdje, izvolite. Budete bliže okiju bokiju. Tako je, pomerite se slobodno. Pa sjajna vam je ekipa, momci. Dobra vam ekipa, momci. Ne, slušaj, čuo sam da ćete raditi nešto lepo, a za publiku gde je ogromna kritika, kod njih nema varanja, kod njih nema šmire, kod njih nema laži, mora da se bude iskren do kraja, su najzahtevnija publika. Ali kad smo radili, ja kad sam igrao u pozorištu Boško Buha, početak karijere neki, to je jedan baš divan period i to kad se dođe, ako kasni predstava, klinci, kasnite, kasnite, cijela sala. Tako da si u pravu, to je 100%. Vama Deda Mraz ostvaruje želju, od 1. januara ili šta? Da, mi smo tako u stvari i planirali. Naš podhrast kreće 1. januara gde klinci nama šalju pitanja, mi odgovaramo na njih i to jeste taj format koji sad spremamo. Podhrast. Podhrast, da. Na YouTube-u? Da, na YouTube-u. Imamo našu vevericu Sveznalicu koja ima čarobni žir znanja. Onog trenutka kada Ok i ja nemamo rešenja za neki termin, pitanje, pojam ili pojavu u društvu, pozivamo naravno vevericu Sveznalicu. Ona zaista priča kako jeste i po pravilama službe PS-u izgovara u odnosu za neku temu pravila. Pa već zvuči, da. Da, da. Ma odlično, odlično. Gledali smo, zato što za decu nema, ima svi podcast, za decu nema. I onda smo odlučili da napravimo tako da nije podcast, nego podhrast. Koje je najteže pitanje? Evo daš koja, ja ću odmah ti kažem na jedan. Da li imaš simpatiju? Ok, imaš simpatiju, ok, imaš simpatiju. Ovo je novo, ovo je novo. Imate li simpatiju? Ne! Kako je? Evo, čajde! Imate! Ne! Imate! Aj, oh ne, kako sad? Kako sad ne? Nije rodila simpatija ove godine. Koja me je roda donela? Koja me, pa može. Koja me je roda? Znači ste rodu koja je mene donela. Ima, dobili smo mi sad. To mi je roda, to je avion, mene je donao Jumbo Jet. Ja sam rođen s 1,90 odmah. A imaš i koji te vetar odneo. Imaš i to, da imaš, da, to je već... Šta si se oki zimu? Ne, nemam pojma što se... Nebitno, hvala da vidim, sam šalim se. Lep jest da bude, rekao si i za klince. Tako je, za klince, da, zato što nema sadržaja toliko za decu. I mi mislimo, Boki i ja smo već radili u Republici Srpskoj. Ne, on je Boki, rekao si Oki i ja. Boki i ja. Pomešali ste se. Toliko ste zajedno da nije ni Boki i Oki. To je za narednu godinu. Smo radili već u Republici Srpskoj kviz Nauči se čoveče, koji je napravio baš veliki uspeh. I tamo smo, na primjer, bili gledani od nekih šova kao što su Tvoje lice zvuči poznato. Tako da, mi mislimo da nije da deca neće da gledaju kvalitetne stvari, nego treba da se ponudi. Tako je, treba da se ponudi. Tako da jeste odatle ideja da radimo neke stvari koje imaju smisla i poentu onako za decu. Nego šta, bravo. I pravi ste za to. Družit ćemo se pod hrastom, ali pre svega 30.12. Boki, hajmo još jednom da ponovimo i gledalci. 30.12. veliki spektakl Hala Sportova, Novi Beograd, 17 časova. Tajanstveni da napravi. Tako je, Gigstix, prodajna mesta online i knjižare Vulkan mogu da se kupu. Na Danko Žerevica na Obrvedu. Hvala Boki, Oki, Oki. Ali se slažeš da daju odjavu na Laponskom, samo da najavi kut na kraju. Sa balerinicama koje mašu iza njega. Može, može. Pa da dađite. Dođite kod nas ovde. Ajde, može. Dođite kod nas. Vaša ovica, budite tu, ali pazi. Budite sve na Laponskom, rekli Kulturno-umetničko društvo je prvi partizan iz Užica. To morate da kažete. Samo polako, daj mi jedan tekst. Kulturno-umetničko društvo? Ne, zato što oni nemaju kulturno-umetničko društvo kao termin. Nemaju kao termin. Ali zašto? Reći ću na sinonim. Reći ću na sinonim. Dijeni ste, kakva slika za kraj. Izvolite. Kada? Fudinim fuda sunun hare fude. Fudis iz do. Fudin hare fune kan turin kusin. Fudin harin. Fudin hare, kako reći? Prvi partizan. Kud, prvi partizan. Užice! Bravo! Furu! Furu! Mašite! Eee!